Dobroveče, drage gošće, dragi gosti, prijatelji Filozofskog fakulteta. Hvala vam što ste došli, što ste tu sa nama 38. put u okviru ciklusa Nije filozofski ćutati. Verujem da nakon ove radne nedelje, nastavne nedelje i prve postizborne nedelje, možda nije uzburkane, još traju izbori, tako je. Uzburkanih smo emocija, većina nas, i zato su tu sa nama naši gosti, sa našim kolegama, koji će nam pomoći da nađemo novo, odgovor na ovo pitanje koje vidite tu iza, dakle šta ćemo sad? Naš kolega Oliver Tošković, profesor odeljenja za psihologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Ja mislim da tako je. Okupio dobru ekipu, dakle, u potrazi za ovim odgovorima, koji će nam, sigurna sam, u naše razmišljanje i emocije uneti pravog duha ovog petka. Sa nama su, dakle, Dragoljub Ljubičić-Mićko, humorista, satiričar i glumac. Novinarka i urednica New Max Adria, Jelena Obućina. Hvala. Stand-up komičar Nikola Radojlović-Džoni. Hvala. Naš kolega, profesor Goran Knežević, sa odeljenja za psihologiju. I Oliver kao moderator, koga smo već najavili. Hvala vam još jednom što ste tu. Uživajte u tribini večeras. Dobroveče svima. Hvala što ste došli na tribinu. Dakle, ja sam imao neki zadatak, odnosno dogovor sa Ognjenom, da napravimo nešto o ovom post-izbornom, ali zapravo nije post tokom. Post-covid, ali nije post, jer je tokom, jel tako? Još uvek traje za malo, pa pre treći svetski rat situaciji, da budemo optimistični. Pa sam, eto, nadam se da ćemo večeras da vam otvorimo neke vidike ili da prosto na neki način prodiskutujemo o tome, volili bismo da čujemo i vas. Ja bih otvorio jednom, eto, pošto sam psiholog, jednom anegdotom iz mog života, neću baš iz detinjstva. A kad sam, prvi put kad mi je Ognje rekao da nešto kao je to, vidimo atmosfera, pa optimizam, slično, ja sam imao jednog kontakta s jednim kolegom iz Sarajeva, Senadom, upoznali smo nekom od ovih evropskih projekata, pričali smo viceve, sjajno je bilo druženje ceo dan uveče i nešto, u nekom trenutku on počeo da priča o nešto, o kiborzi, ovo ono, ja razmišljam da li priča o Stanislavu Lemu, šta on tu sad pominje to, i pitan ga, on kaže, ne, stvarno, ja sam kiborg, i podigne nogavicu i čovjek ima veštačku nogu potpuno, dakle jednu. I meni je to bilo fantastično da se čovjek šali na svoj račun toliko uspešno da ceo dan je sa nama bio, bili smo u Crnoj Gori na moru, niko nije primetio da nema veštačku nogu. On je profesor DIF-a, vodi studente na skijanje, na vožnju kajakom i ima veštačku nogu. I sad ne znam da li da pričam sa njim o tome ili ne, i on kaže, sad znamo da je bio rat i to, on kaže, ma kaže, ne brini se, kaže, to sam u ratu, naravno, bomba mi je raznela nogu i sad podjednom postaje tužno. I on mi izgovara sledeću rečenicu koja je meni vrhunac optimizma. Kaže, znaš, kad mi bomba raznela nogu, odneli su me u Belgiju, u bolnicu tamo, kaže, najviši optimizam mi je davalo to što sam na televiziji gledao proteste u Beogradu. Dakle, on koji je u ratu nastradao, borio se na muslimanskoj strani, na bošnjačkoj strani, njemu je optimizam, ulivali su mu protesti u Beogradu antiratni. I ja bi tom Senadovom pričom otvorio ovu tribinu i prvo bih dao reč kao svaki loš domaćin svom kolegi Goranu da nešto kaže iz psihološkog ugla o crti optimizma, o kako god Goran je to zamislio. Izvoli, Goran. Dobro, evo, ovo, da kažem, ova moja priča o optimizmu može da počne na različite načine. Možda je najbolje reći da moguće se nekad dva praktično pristupa optimizmu. Jedan ugao je ovaj pogled na optimizam kao dispozicijnu karakteristiku. Dakle, dispozicijnu tendenciju da stvari vidimo u ružičastom svetlu. S druge strane, možemo o optimizmu govoriti kao
o predikciji budućih događaja koji imaju pozitivnu valencu. I to nas malo više usmerava na one situacione, dakle okolnosne moguće uticaje na, na optimističko viđenje budućnosti. Ja ću se ipak najviše zadržati na ovom dispozicionom određenju optimizma, znači dispozicioni optimizam. To je jedan vrlo zanimljiv konstrukt, odmah da kažem, znači šta bi to značilo? Ljudi su dosledno optimistični u pogledu u budućnosti. Neki ljudi su dosledno optimistični, neki su pesimistični. Da li, ajde možda ovako da odmah krenem, da li je to dobro? Da li je dobro biti optimističan? Ili postoje situacije kada nije dobro biti optimističan? Generalni odgovor, najprostiji, najjednostavniji je, užasno je dobro biti optimističan. Zašto? Evo nekoliko zanimljivih istraživanja na tu temu. Recimo, 1992. godine još objavljen je jedan članak koji su napisali izvesni Shire i Carver. To je jedan onako simpatičan članak gde oni pokušavaju da prikažu tu pozitivnu stranu dispozicionog optimizma i kažu, daju rezultate recimo jednog velikog istraživanja na određene grupi ljudi koja je prošla kardiovaskularnu intervenciju, ugradnju bypass, znači ono premošćivanje stradalih krvnih sudova na srcu. I onda su njima dali skale za merenje dispozicionog optimizma uoči operacije, neposredno nakon operacije 6 meseci kasnije. Šta se pokazalo? Pokazalo se da ljudi koji su bili dispozicijno optimistični, da su oni imali mnogo manje komplikacija tokom same operacije. Naime, recimo, oni na zimi i razne vrste, da kažemo, pravilnosti srčanog ritma koje najavljuju infarkt miokarda su kod njih bili značajno manje zastupljeni. Oni su se mnogo bolje osjećali, brze su izašli iz kreveta neposredno nakon operacije, nakon 6 meseci su se vratili full time job, znači ono potpuno su se vratili na posao, bili su potpuno puni vigora, puni snage. Dakle, optimizam, vidite, ima takve vrste korelata. Recimo, isto tako, kod postpartalne depresije. Ženama su merili depresiju pre rođenja, a zatim su one razvile postpartalnu depresiju, pa im je ponovo su davani instrumenti za merenje depresije i dati je između ostalog instrument za merenje dispozicionog optimizma i pokazalo se da kad parcijalizujete onu prvu tačku depresivnosti iz drugog skora depresivnosti, a to znači tehnički, to je isto kao da ste sve ljude učinili, sve te žene učinili podjednako u dlaku identično depresivnim. Možda to statističkim žongliranjem da napravite. I kad gledate onda uticaj konstitucionalnog optimizma, dispozicionalnog optimizma na ovu drugu tačku depresivnosti, pokaže se da optimizam je u negativnoj korelaciji sa ovom drugom tačkom, dakle sa postpartalnom depresijom. Također se pokazalo da ljudi koji su više optimistični, da oni imaju tehnike prevladavanja raznih životnih problema i stresova koje su mnogo aktivnije, mnogo direktnije, sa mnogo više planiranja, sa mnogo više da kažemo, tih aktivnih, dobrih tehnika prevladavanja, da su mnogo manje okreću glavu, odustaju ili potiskuju problem. Više su orijentisani na problem nego orijentisani na emocije i tako dalje. Možda jedna od najzanimljivijih studija koja je urađena 2004. godine pokazuje, rađena na starim ljudima, uzorak nego oko 1000 ljudi koji su praćeni 10 godina. Meren je između ostalog i konstitucionalni optimizam i onda su pratili te ljude sledeće 10 godina, ti ljudi su bili stari između 65 i 85 godina, otprilike od tih 1000 je u tih 10 godina 300 umrlo. I kada su pogledali njihove skorove, uporedili sa činjenicom da su još živi ili da su umrli, pokazalo se da kad kontrolišete za sve druge varijable, uključujući i sociodemografske, uključujući i razne zdravstvene, pokazalo se da opet ova skala optimizma predviđa ko će preživeti, a ko će umreti. To je urađeno 2004. godine, fenomenalan jedan rad, možete ga potražiti ako hoćete, objavljen American Journal of Psychiatry, to je stvarno jedan top časopis u kojem se stvarno objavljaju kvalitetni radovi i nemojte imati sumnje da je to vrlo kvalitetno urađeno. Dobro, znači, generalno, ako smo optimisti, to je očigledno dobro. Pitamo se da li je ponekad i loše biti optimista. Vidite, začuđujuće malo istraživanja koja pokazuju da je to
u bilo kojoj situaciji loše. Začuđujuće malo. Imate nekoliko. Na primjer, jedno istraživanje je gledalo kakav je, gledalo je koliko optimizam predviđa kod ljudi koji su teški pušači odustajanje od pušenja s obzirom na to koliko oni koliko ti ljudi zapravo su dobro kalibrirani kad je reč o njihovim šansama da dobiju rak pluća. Kako to radite, kako to kalibrirate, možete to da uradite. Znači, kaže, pitate čovjeka, kolika je tvoja šansa da oboliš od raka pluća, on kaže, a onda vi imate razne indekse, to možete i za dijabetes, to možete za bilo, za kardiovaskularno oboljenje. Imate nekoliko indeksa za kardiovaskularno oboljenje, to bi bila, recimo, hipertenzija, neke karakteristike srčanog ritma, ne mora ni to, body mass index i takve stvari, ubacite to u jednačinu i dobijete preciznu, objektivnu, ili tako, predikciju za tu osobu. Pokaže se, dakle, u takvoj situaciji da ljudi koji imaju taj, to se zove optimistic bias, znači pristrasnost optimistička, to jest nerealni optimizam, da on najavljuje to da oni neće odustati od pušenja. Eto, to je jedno istraživanje, pazite, vrlo retko koje pokazuje loš aspekt optimizma. E, ali već u jednom drugom istraživanju, kod ljudi koji su imali HIV virus, pazite sad ovo, kod onih ljudi koji su imali isto nerealno očekivanje od toga da će se sve dobro po njih završiti, to je bilo u pozitivnoj korelaciji sa fizičkim aktivnostima koje su pogodovale smanjenju uticaja HIV virusa i pretvaranje statusa HIV pozitivan u AIDS. Znači, izgleda da čak ni tu nije sasvim loše biti, čak ni neobjektivan, nerealistički optimista, to izgleda zavisi od toga da li već imate razvijenu bolest. Ako imate razvijenu bolest, onda je dobro da budete nerealistični optimista. Ali ako nemate bolest, onda nije. Može da vas pasivizira u smislu prihvatanja nekih, recimo, zdravstvenih aktivnosti. Da ne dužim previše, još samo jednu stvar da kažem. Kada pogledate, šta još govori o tome da je, recimo, taj konstitucionalni optimizam, dispozicioni, da je to jedna trajna karakteristika ličnosti, to je povezanost sa bazičnim dimenzijama ličnosti. Kada povežete, kada korelirate tu dimenziju sa bazičnim crtama ličnosti, njih ima pet, neuroticizam, ekstraverzija, otvorenost, saradljivost i savesnost ili samokontrola, to je tih bazičnih pet dimenzija ličnosti koje po definiciji bi trebalo da objasne svekoliko ljudsko ponašanje. Pazite ovo, konstitucionalni optimizam se naslanja čak na četiri. Dakle, vi ćete biti optimista ako ste niski na neuroticizmu, visoki na ekstraverziji, visoki na saradljivosti i visoki na savesnosti. Biherogenetičke studije dispozicionalnog optimizma kažu, prva urađena 1992. godine, 25% varijanse genetski uslovljeno, druga i treća studija idu do 50%. Dakle, kao i za druge crte ličnosti, veliki, veliki deo, znači te varijanse u optimizmu jeste prosto konstitucionalno genetski uslovljen. Eto, za sad toliko, pa ćemo nastaviti tako. Hvala, Gorane. Dakle, ovo je bio jedan, onako, da kažem, ozbiljan pristup da, eto, šta psihologija zna o optimizmu. A ja bih sad reč prebacio u ruke komičara, možda neko, koliko bolje ume podigne optimizam nego komičar, mada meni to nekad deluje kao ono kad ste psiholog, ti stalno pitaju, a šta da radim sa detetom ili nešto, ili ono kao glumac kaže nešto smešno, ali ja prvi put kad sam gledao Johnny-a na stand-upu, bilo je to na večeri crnog humora, ja sam bio fasciniran čovekom koji je izašao i koji je oduvao nastup crnog humora na svoj račun. Tako da, Johnny, izvoli, dakle, iz ugla komičara ili šta je za tebe optimizam i da li ima mesto optimizmu u humoru ili kako god želiš? Je radio? Moraš da pritisneš samo dugme na flaši. Se čujemo? Da, okej. Dobroveče, pre svega, nisam čuo pitanje, izvinite, zašto sam se Pa nešto o humoru. Da. Prvo, moram da kažem samo da se osjećam jako ushićeno sa ovog mesta, zato što ja sam sedeo sa druge strane. Ja sam završio ovaj fakultet,
pre jedno 10 godina i neobično mi je da sam ovde gde su moji profesori do duše stajali. Tako da sećam se lepe sam ove trenutke provodio tu dok je recimo profesorka Snežana Ferjančić predavala Balkan u dobar ima, a ja tu negde u petom redu spavam u pozi Superman i onako vučem, ono, bala se otegne, onako, samo kao, trgnem se u jednom trenutku. Rekao bih da sam tad bio optimista u pogledu svoje budućnosti, čim sam tako mirno spavao. Šesticu sam dobio, moram da kažem, na tom delu ispita i skroz je okej, ne bih ja tu ništa dirao i da mogu da se vratim u to vreme. Drago mi je da ti se dopao crni humor, nadam se da ti se dopalo celo veče to i ceo moj nastup, ne samo šale na sopstveni račun, zato što je to samo jedan deo nastupa. I generalno ne bih volao da mi ljudi percipiraju kao nekog ko se šali na svoj račun, zato što to smatram nekom najnormalnijom situacijom. Nije mi to specijalitet kuće. Ja volim, naprotiv, volim da se šalim na račun drugih ugroženih društvenih grupa. Nasilje u porodici, manjinski status i sve, beskućništvo i to, tako da mislim da čovek najbolje prevaziđe neki problem u životu kad nema nikakav problem da diskriminiše druge i onda na kraju da kaže kako je to sve bila šala i da naravno podvuče jednu ljudsku poentu, pre svega empatičnu i da se onda, naravno u praksi uvek imate situaciju da neko dođe na nastup i sit se smeje na tuđe patnje, onda kad dođe red na fore o domaćicama, onda se nekako domaćice umuse i tako sve redom. Ali dobro, to je sad stvar širine. Ali da kažem još reč dve o optimizmu, kad me već nisi pitao. Kažem, bio sam optimista dok sam studirao ovde, zato što sam tada uglavnom pokušavao da sakrijem tu svoju kiborg nogu i uspevao sam u tom periodu. Bilo je prednosti, nekako ipak atraktivnije čovek deluje bez ovoga i ovoga, ali evo posle 10 godina čovek kad nauči da lepo nosi te stvari, onda se ne bi vraćao na staro. Tako da sam bio u toj svoj, da kažem, jednom podstaklenim zvonom jednog dobrog studenta, sam bio prilično optimista da u životu nema šta je se iskomplikuje, znači završavam faks i onda idem u struci, radim kao u prosveti, kao nastavnik istorije, tu nema greške, šta može se iskomplikuje. I iskomplikovalo se odmah, čim sam završio studije, sam shvatio da to tako neće ići, što je najgore, imao sam onu varijantu, imao pa nemao, radio sam jednu polugodištu u školi, onda se ta zamena završila i onda više nikad nisam radio to. I tad je stvarno trebalo biti optimista, reći sebi da će se nešto popraviti u smislu uspeha na tržištu rada i odveo život na pet drugih strana. Da vas sad ne davim šta sam sve radio, završio sam eto na kraju i kao stand-up komičar i kao državni službenik i još sam tu. Tako da i kao scenarista i da kažemo kao polupoznat čovek i kao potpuni slepac, moram da kažem, jer ja sam nekad bio lažni, prikriveni slepac, sad sam pravi i to je nekako lekovito, to je očisti, onako isfiltrira ljude iz vašeg života koji vam ne trebaju i koji vam nikad neće ni trebati. I ostavi samo one prave. Sada što kaže moj daleko poznatiji i bolji kolega Louis C.K., neprijatno se iznenadiš kad shvatiš ko su ti pravi prijatelji. Znaš, to nikad nisu oni najcool prijatelji, nego kao, čao, ja sam tvoj prijatelj. Ono kao, ne, zar ti? Ali skora iskustva iz, da kažemo, muško-ženskih odnosa me opomenu onako, mislim, svako malo u životu te nešto opomene, ali ovo me baš opomene da čovek ipak mora da bude u nekom svetu koji ga prihvata, jer optimizam može da bude i varljiva stvar. Čovek nekad može da bude optimista da pripada, da će da se zaleti u neki svet gde ne pripada, iz raznih razloga. Prosto ovako statusno ne pripada na kraju krajeva. Mentalno ne uklapa se, nema isti sistem vrednosti, međutim to mu deluje atraktivno, on se zaleti u to neko društvo. I onda od tog silnog optimizma i te ružičaste naočari koje smo pominjali, ja imam crne,
to je uvek bolja pozicija. Iz tih ružičastih naočara može čovjek ozbiljno da se izrazbija. Tako da optimizam, ako nije na zdravim temeljima, iz mog iskustva, je uvod u solidnu patnju. Ono što je dobro je što je ta patnja posle uvod u jedno balansiranje, pa posle sledeći put čovjek nije toliki optimista. Posle je onako vrlo oprezan i na kraju, kao što imam teoriju koja mi se potvrđuje iz sezone u sezonu, da zaljubljenost nije jednako ljubav, nije čak ni manje, nego manje do jednako od ljubav, tako mislim da optimizam nije jednako sreća. Gotovo sam siguran da nije. Dakle, ipak to mora na nekim malo jačim temeljima. Evo recimo, vi svi večeras koji ste došli, ja ne bih rekao na osnovu toga što ste došli da ste vi optimisti. Da je ova tribina recimo u 9 uveče, kad je termin gde vi možete žrtvujete izlazak u klub i da kažete ne, ja idem na tribinu, to će biti bolje, sigurno, 100%. Ja bih onda rekao, ovi ljudi su optimisti. Ovako vi posle ovoga možete odete da popravite večer ako vam se ne svidi gde hoćete. Tako da niste mnogo rizikovali. Ali moram da kažem, i s time bih završio ovaj krug, da je, i sa još jednom anegdotom, kad sam prvi put došao na Filozofski, dole ispred lifta sam čekao i neke devojke su tu bile i kad su čule da sam upisao, one su u tom trenutku bile neka možda 9. godina studiranja, po moje slobodnoj proceni. Ja sam rekao kao, ja ću to da završim. Ja ću, oni su mi rekli, ne znaš ti gde si došao. Ja sam rekao, ne znate vi ko je došao. Tako da bi čovjek bio optimista, mora da ima veru. Može, sve je legitimno. Verujete u Boga, u mir, stabilnost Boga. Ja sam uvek verovao u sebe. I naravno, nekad se sapletem previše verujući u sebe, ali vera je ipak dobra osnova za optimizam. Tako da, eto, preporučujem da verujete u nešto, od sebe do Boga, ceo je spektar stvari u koje možete da verujete i to će vam se uvek isplatiti. Eto, toliko za sada. Hvala. Hvala, Johnny. Ako ništa drugo, na ovom uvidu u tome da može da bude još optimističnije posle tribine, ako ne bude. Evo, ja bih sada dao reč gošći, dakle, lako ćete prepoznati o kojem pričam. Dakle, ženi koja ostavila utisak verovatno na sve nas svojim jezgrovitim, ironičnim uvodnicima, fantastičnim, i na neki način mi je žao što joj nisam dao da otvori ovu tribinu uvodnik, ali ipak možda nije loše da malo razdvoji komičar, odnosno međusobno, tako da bih ja dao sad Jeleni reč da kaže nešto iz svog ugla ličnog ili profesionalnog, kako god, pa ćemo nastaviti priču. Hvala. Ja sam prilično navikla da govorim u minut, pa ću biti vrlo kratka. I reći ću vam šta je jedino što ja znam o optimizmu, a to je nešto što mogu da osetim lično ili profesionalno, kako bi to mogla sad da govorim. Dakle, za mene je optimizam nepristajanje na loše scenarije. I prilično sam tome sklona, premda sam sad iz ovoga što je profesor govorio shvatila da imam i taj negativni optimizam. To je zato što sam ja zdravstveni pušač i kad biste me pitali koji je procenat moj da dobijem rak pluća, bi vjerojatno rekla nula. Tako da u tim privatnim stvarima i događajima iz života verujem da je to bolji način da kroz život prođete, da ne razmišljate u startu o negativnim i lošim scenarijima. Pošto sam imala tremu u oči ovog skupa, sam dešava na Filozofskom fakultetu, a ja dugo pratim sve što se ovde događa, onda sam ja danas pokušala da zovem i ove neke moje profesore s Fakulteta političkih nauka, da me oni upute, da mi kažu malo nešto o optimizmu u političkoj teoriji. Onda su mi oni rekli, obučena si ti normalna, pa to su termini iz 18. veka. Znači, poslednji čovek koji je pomenuo u političkoj teoriji optimizam je Leibniz, koji je rekao da je on najbolji od svih svetova. Posle toga se time više niko ne bavi. Tako da, osim psihologa, a optimizam na izvestan način može da se dotakne i u profesiji, a to je način na koji ćete vi birati da priđete nekoj temi. Po pravilu, naš posao nije baš tako optimističan, više je usmeren na to da se traže mane i problemi onih koji donose odluke, te tu nema puno prostora za optimizam, ali shvativši da, recimo konkretno u emisiji koju ja radim, da mi se puno ljudi javilo i reklo, čoveče, mene ovo potpuno ubije do kraja, onda smo mi usred programa uveli lepove za kraj. Da
bi kao eto malo nekog optimizma bilo u tom polusatnom programu. Po mojoj slobodnoj proceni moj minut je istakao, tako da Mičko. Hvala Jelena, nastavit ćemo ovaj posle u drugom krugu još. Dakle, inače, evo da ispričam jednu anegdotu, dok smo se spremali da siđemo dole, otišli smo do dekanata i tačno vidite, jedina osoba koja radi na televiziji, Jelena je ustala u 7 i rekla, ljudi, već je vreme. Sada naravno, na kraju, mislim, čovjek koga sad ne treba predstavljati, svi naši predsjednici u jednom. Inače, kad sam ga pozvao na ovaj razgovor, ja sam rekao, dobroveče, ovde Oli, on je rekao, o, profesore, ja ako sad šta da odgovorim, o, legendo, on kaže, dovoljno je doktore. Tako da, Mičko, izvolite. Dragoljub je u pitanju, tako da, da mislim, izvinite što imam doktorsku titulu u imenu, nema je svako, ali zato su već odgovorni roditelji. Naime, ja razmišljajući o ovome, takozvanom prvom krugu, ne izbora, nego ove tribine, sam razmišljao da li sam ja u stvari optimista i kako to neki ljudi možda zaključuju da ja jesam optimista. Ja sam čitavog svog života, ne baš više tako kratkog, bio mnogo više realista nego što sam bio optimista, sa naravno tendencijom da verujem da će biti dobro i tako dalje. Međutim, realista u tom smislu što sam sav optimizam koji je isijavao iz onoga što sam radio u životu, a radio sam puno toga na sceni, iza scene, iza mikrofona i radim još uvijek, crpeo iz svog životnog okruženja, iz ove okoline. I to baš iz ove, znači sa ovog prostora, sa Balkana. Nisam živeo nikad na polju, imao sam prilike, ali nisam. Želeo sam da se ovim mentalitetom pozabavim na pravi način i bojim se da sam se pozabavio i više nego što sam morao, ali dobro, ajde, svako bira neki svoj put. Ja sam taj posao i počeo da radim, taj, nazovimo ga uslovno rečeno, širenje optimizma, u vremenima kada optimizmu nije baš bilo mnogo mesta, tako što sam na pravnom fakultetu, koji sam studirao preko nekoliko godina, i apsolvirao drugu godinu, tu sam negde stao, bio primećen od strane urednika Indeksovog radio pozorišta, to je neke davne 84. godine, i pošto sam bio prilično nikakav student prava, primetio je on, kaže, da sam nekakav zabavljač, odnosno ja sam ih zabavljao na hodniku, imitirajući ove profesore koji su nam do malo pre predavali, držali vežbe i tako dalje, i to su društvo okupilo, smelo, i on kaže, ajde dođi u subotu u emisiju u Indeksu radio pozorište, trebaju nam takvi. Odem tamo, vrlo brzo se snađem pred tim mikrofonom i shvatim da koliko god sam bio glup za prava, toliko ima nešto što me čini malo pametnijim kad stanem pred mikrofonom. Da li je to pamet, da li je to snalažljivost, da li je to neki nerv? To je veliko pitanje, ali postoji neki transformator u meni i u tim ljudima s kojima sam ja od tad radio, pa sad promenilo ih se mnogo, koji su u stanju, bili smo u stanju da te naše uglavnom negativne okolnosti u kojima smo živeli, društvene, kasnije i političke, pa sad više političke nego društvene, pretvorimo, transformišemo u nešto što bi se moglo nazvati dobra energija. Ako sam šta shvatio za svih ovih 3,5, koliko već decenija, koliko radim posao koji radim, ili poslove koje radim, pošto se osim ovim u Indeksovom pozorištu, bavio sam se i predstavama na sceni sa Indeksovim pozorištem, znači ne radio, nego ovo na sceni, pa onda kroz Pozovi M preko 92-ke, preko Pljiža, preko učešća u raznim filmovima, serijama, komedijama i tako dalje. I sad naravno na svom YouTube kanalu gde pokušam da sve to prikupim i na jedan način to šarenilo objedinim nazivom tog projekta koji sam nazvao Mičkelanđelova soba, odnosno La Camera di Mičkelanđelo, jer mi je on onako bio idol uvek u životu, a imam pomalo slično ime. Ne baš i talenat, nema veze. Dakle, primetio sam da je ta transformacija, to transformisanje loše energije u nešto pozitivno, ne mogu da kažem baš u dobru energiju, ajde da kažemo, možda je to i dobra energija, ako to već nije optimizam,
Ono što je ljudima neverovatno potrebno, uvek bilo i sad je i po svojoj prilici će uvek biti. To, u prilog tome govore neke rečenice koje sam čuo tokom svih ovih godina i koje se najčešće tiču pominjanja reči terapija, verovali ili ne. Znači, ljudi proglašavaju za lekovito ono što sam sa svojim timovima, a razne sam imao tokom života, radio i tu te transformacije... Čekaj, pričekamo, samo se javi čovjek. A neće sad, dobro. Dakle, te transformacije toga pozitivnog, pronalaženje bilo čega što isijava pozitivno iz negativnog okruženja, uključujući ratove, sankcije, sve ove političke turbulencije, zavrzlame koje postoje ovde već decenijama i koje su postojale i pre, naravno. Pretvaranje, dakle, u pozitivnu energiju, to ljudi doživljavaju kao terapiju. I oni dolaze da se leče. I to je fascinantno kad vi shvatite da vi imate jednu dodatnu odgovornost da nekim ljudima predstavljate lekovito sredstvo. Pa evo, i to u prilog tom doktoru, jel? Zato sam i napravio predstavu one stvari gde sam Dragoljub i gde pričam jeli, o tome kako se, doduše kao preko platforme seksa, postiže zadovoljstvo i kako doći do zadovoljstva kroz nezadovoljstvo. A nije li to priča naše ovde, našeg okruženja? Kako doći do bilo kakvog zadovoljstva kroz opšte nezadovoljstvo? Optimizam. Ja nisam, kažem, preterani optimista u životu, ali kad kažem preterani, znači nisam nerealni optimista. Moguće da sam sad naučio neke stvari ovde od profesora, ali ne umem da budem nerealni optimista. Volim da budem realni optimista, volim da budem realan sa odmakom, takozvanim, jer mi se čini da svakoj stvari, makako ona tragična bila, makako tužna bila, može da se pristupi onako kako se obično pristupa, znači klasično, ozbiljno i tako dalje, i može da se pristupi sa dozom humora, komedije, izvrtanja, metafore, parabole, iz čega sve ne, persiflaže, farse, i sve sam to koristio. Imitacija je samo bila uvek sredstvo koje sam koristio da postignem da ona poruka koja je iza imitacije stigne do cilja, jer imitacija u stvari samo noseća frekvencija, privlači pažnju lakše i na taj način se u stvari ljudima skrene pažnja na ono šta treba da se kaže iza. Inače bi bila jedna površna manifestacija koja ničemu ne bi služila. I vrlo brzo se potroši sama imitacija. Međutim, kada se u to upakuje neka dobra poruka, onda dobijate u stvari spoj onoga što sam ja pokušao da radim celog života, da i kroz svoje reklamne poruke, kojih sam napravio nekoliko hiljada za svih ovih 103,5 decenije, da uvek neki problem koji ima neko, u ovom slučaju, znači sad se izmakao iz politike i otišao u privredu, ljudi koji dolaze kod mene dolaze sa problemom. Problem je što se za njihov proizvod ne zna ili se njihov proizvod ne prodaje ili niko nije umeo da istakne ono što je u tom proizvodu najbolje. Znači, iz najnegativnijih osobina nekog proizvoda, neke usluge, može da se izvuče pozitivna energija. I to je vrlo paralelno sa ovim što sam pričao o celoj političkoj situaciji ovde i društvenoj situaciji. Dakle, mislim da je jako korisna, barem za mene, bila ta moja osobina da iz ajde da ne kažem baš onu reč, ali da kažem iz fekalija da napravim i da pravim pitu sve ove godine. I sećam se, najdrastičniji primjer je bio bombardovanje. Dok su neki ljudi bežali u skloništa, neki u inostranstvo, koji su uspjeli, neki u san, neki u ludilo, pa čak i u bolest, ja sam bežao u nešto sasvim četvrto, to je kreativnost. I tokom tog bombardovanja sam najviše vremena proveo, prateći naravno šta se dešava, i pretvarajući tu katastrofalnu energiju u neke pesme, u neke songove, slične onima koji sam posle u Pljižu radio. Dakle, to su pesme poznate, narodne, zabavne i slične numere, koje su, dakle, sa promenjenim tekstovima dobijale neko drugo značenje. Bavili smo se ratovima, odnosno bombardovanjem, i sad kad bi se podsjetili, znali bi sigurno bar jednu ili dve, možda i više njih. Jedna je bila upravo El Condor pada, to je ono kad je pao, onaj kad je nevidljivi srušen, pa kad smo dva dana, Voja i ja, posle tog pada,
napravili tu pesmicu i to je bio toliki hit da je čak i RTS, nama veoma neprijateljski RTS u tom trenutku, zato što nas nisu podnosili na svojim talasima i bili smo na crnoj listi, ukrao nam je tu pesmicu, napravio spot i puštao tokom bombardovanja kao da je njihovo ih ruku delo. Kako ide refren? Pa nema refren, ta pesma ti je... Da, ako je to refren, onda da. Meni je fascinantno da ovo mora da se priča, pošto moja generacija to znala na pamet iz skloništa, ali eto, vreme ide. Ja sam više bila fora, jer je ta pesma toliko poznata da on odrecituje refren, pa su ljudi zato rekli. Da. Pa ne, ta, znate, to je opet sticaj nekih okolnosti. Kada se, tajming je strašno važna stvar. I da li ćete nešto danas reći i odreagovati na pravi način, nije isto da li će se to desiti za 7 dana. Mi smo sa Indeksom i pozorištem imali taj problem što smo morali da pravimo sezonske predstave, znači nešto što traje po 6 meseci. Sa Pljižom nismo imali taj problem jer smo pravili nedeljnu emisiju. Dnevne novine ili dnevni humoristi imaju problem što moraju svaki dan da smisle nešto što već sutra ne važi. Dakle, tajming je jako važan. Istovremeno, i time ću završiti ovaj krug, Woody Allen je rekao jednu stvar. On kaže, komedija jednako tragedija plus vreme. Što će reći, svemu se možemo smejati, ili sve možemo čak gledati optimistično, ukoliko mu date mnogo dovoljno vremena da prođe. Ako prođe dovoljno vremena, prosto se kriterijum menja. I to se pokazalo nejednom važno. I kod najtragičnijih događaja, ne možete se sprdati s njima, ne možete se ni metaforično, ni direktno, ni bilo koji drugi način, kada se tek dogode. Jednostavno, treba neko vreme da prođe. Kad prođe neko određeno vreme, neki teret splasne i spadne i možemo se osvrnuti i na drugi način. Oko ovoga sa imenima i doktorom, ovi što me bolje znaju, znaju da to je, moja mama je dobrim delom odgovorna za to, ja sam Oliver, ali mama vola da me zove oca i ovi, dosta me znaju. Možete zamisliti radost mojih prijatelja kad sam doktorirao pa dobio DR ispred nadimka. Tako da neko bolje prođe sa Dragojom. E sad, mi nećemo večeras pričati o Euroviziji, shodno na nazivu, nego očito je, je li tako, prilika bila neka druga, a kada smo se dogovarali, ja sam i pričao gostima, dakle, izbori su bili nedavno i još smo u procesu. Ono što je meni utisak veliki bio, to je da, naravno, svi smo znali šta će se desiti te večeri, ne što se tiče, kao kažem, i rezultata izbora, nego reakcija ljudi. Znate da će gomila ljudi odjedno kaže, e, opet, znao sam, ode sve dođavola. Neki ljudi kao, ma nije loše, tu drži nešto, to. I meni je u stvari fascinantno koliko me to podsjećalo na Peru Kojota, super genija. Kad sam bio mali, meni on mnogo nervirao, zato što napravi neku mašinu, potroši ogromno vreme, spremi svašta i onda slučajno dune vetar, slomi mu nešto i onda on sutradan počne da pravi nešto sasvim drugo. Dakle, imate ogroman trud u nešto što je uloženo i slučajno to ne proradi i vi napustite celu ideju. I ono što bih sad volio da prebacim priču, jel te, koliko smo mi na ovim prostorima skloni tome da sav svoj optimizam, dakle, optimizam po definiciji želja i nada da će sutra nešto biti dobro, samo zbog jedne nedelje bacimo sebi pod noge i počnemo da gradimo nešto sasvim deseto. Da li nam je to neka kulturološka matrica, očito nije urođena, ali bi bilo urođena svuda u svetu, da li postoje neke uloge institucija u tome i slično, pa me sad zanima zapravo vaš lični utisak, dakle, da povežemo ovu priču o optimizmu sa našom reakcijom konkretno na izbore ili sve, ili slične stvari. Dakle, Gorane, hoćeš opet da počneš ti, težak zadatak? Rekao. Da, ja naravno spadam one koji su nezadovoljni rezultatom izbora, ali nisu bili neočekivani. Znate, kao psiholog vi se često pitate šta je razlog što smo mi ovde u nekoj velikoj konstelaciji, jel tako, događa svetskih, istorijskih, a nismo na nekom drugom mestu. I onda, vrlo često, znate, ja sam bar imao to
tu neku ambivalenciju. Dakle, šta je sa ljudima oko mene? Da li je moguće da mi 30 godina radimo i ponašamo se onako kako se ponašamo? Da li postoji neki dublji razlog za to? Da li je moguće da ljudi ne vide šta se dešava? I onda uvek se vratim na uglavnom rezultate ovih istraživanja. Znate, kad čovjek pokuša da, a ima i takvih inklinacija, ljudi kažu, ne, mora da sa nama nešto nije u redu, ili smo, imamo problem, možda smo manje inteligentni, imate more tih istraživanja koji govore o nacionalnim razlikama. Odmah da vas utešim, to nije tako. Dakle, nedavno smo radili standardizaciju WISE-4, novog instrumenta za merenje inteligencije, to je Wexlerova skala, to je jedan od najboljih i najsnažnijih instrumenta za merenje inteligencije, koji se koristi pre svega u klinici. Ali daje, pravi širok raspon i kup procene od negde 60 do 160, vrlo pouzdan, dobar instrument. Kada smo radili zadnju standardizaciju i kada smo primenili američke norme na sirovi materijal, mi smo u dlaku dobili isti IQ kao što imaju Amerikanci. Do sada smo, dozvolite, možda to ne znate, ali mi smo zaostajali uvek za otprilike 10 IQ jedinica za Amerikancima, otprilike smo bili... Ali je propaganda sve vreme govorila da su Amerikanci glupi, zar nije to? Da. E pa eto, a onda šta smo mi? Dakle, mi smo bili na nivou zatvorske populacije Amerike, čiji je IQ bio 92, to je poznata činjenica. Međutim, sada više ta diskrepanca ne postoji po svemu sudeći. Ono što se zove Flinov efekat, a to je, ne znam da znate što je Flinov efekat, to je jedan sociolog lansirao taj termin i po njemu je to nazvano, to je tendencija da raste IQ nacija. I to, pazite, upravo onaj deo koji se smatra da je pod neposrednim genetskim uticajem. To je vrlo interesantno zbog čega se javlja. Ali kad bih sad to počeo da vam pričam, to bi trajalo letnji dan do podne, pa ćemo preskočiti. Ali znači, mi ne zaostajemo, drugim rečima, za Amerikancima. A manje više, znate, nisu velike i razlike IQ-a među nacijama. To su vrlo minorne razlike. Kada pogledate kako ljudi baziraju te gromopucateljne zaključke o tome da postoje razlike u IQ-u među nacijama, to se bazira uglavnom na nekakvim malo sumnjivim uzorcima i loša su ta poređenja. Uglavnom, znači, mi ne zaostajemo u kognitivnim karakteristikama za drugim narodima. Takođe, kada gledate distribuciju skorova na testovima ličnosti, to je sve vrlo slično. Nemamo mi nikakve fundamentalne, kažemo, bazične psihološke razlike između nas i bilo kog drugog naroda. Manje više je to vrlo slično da bi objasnilo ovakve, recimo, izborno ponašanje kod nas i na drugim mestima. Takođe, kada pogledate, setimo se i to, ljudi su nakon pada vlasti demokratske opozicije uoči, dakle, kada su prvi puta Tomislav Nikolić i Vučić pobedili, to je bila za dlaku pobeda. Sjetite se, nije to bila neka raskošna pobeda, pa su sad ljudi dobili mogućnost, pa su poletili u zagrljaj radikala. Nisu, nego je bila tesna pobeda. Drugim rečima, naš narod je uvek imao onaj izbor uz vlast. Nekako, vlast je ono što fascinira. Taj, dakle, nekakav autoritarni impuls. On ne ide ni iz kakvih dubokih slojeva ličnosti i kognicije. On ide, meni se čini, iz onoga što je nekakav javni diskurs oko koga se sve vrti. I ja mislim da je to ključ za razumevanje ovoga što se nama dešava. Pogledajte, u poslednjih 30 godina, kad biste, ono što se radi u marketinškim istraživanjima vrlo često, kad biste gledali onaj prvi afektivni odziv, da kako kažem, ili afektivnu reakciju na reči, kao što su, recimo, vladavina prava, demokratija, ljudska prava, ne verujem da biste dobili dramatično pozitivan odziv, ali zato kad čujete reči ognjište, zavičaj, zavet, kolevka, to, znate, zašto je to tako? Pogledajte naše udžbenike iz istorije. Mi smo praktično izloženi 30 godina jednom diskursu koji je
po meni etnopatriotski, nacionalistički, desničarski, konzervativan, koji, kako da kažem, koji sadrži mnogo, mnogo od te neke, da kažemo, te srednjovekovno rojalističke, metafizičke magle koja se prodaje na sve strane. I nije ni čudo da imate na kraju pojavu zavetnika i sličnih na političkoj sceni Srbije. Da li je to dobro, da li je sad na kraju ovo što sam rekao optimistično? Ja mislim da jeste. Samo malo nije sasvim optimistično, jer mnogi od nas možda neće ni doživeti neku bitniju promenu. A ta promena, ali dugoročno gledano, ima nade. Promenit ćemo se, bez brige. Čekaj, možda oni hoće, mi možda neće. Mi možda neće. Da. Mislim da su to procesi koji su užasno spori. Znao sam da ne treba ga zove na tribinu optimizam. Klizim u realizam i u... Realistični pesimizam, to ne valja. Tako da, da, mislim da je to prosto stvari koje će se menjati vremenom, ali zahtevaju užasnu količinu rada, užasnu količinu posvećenosti i stvari će se menjati. Nisam previše razmišljao o svemu ovome, evo sad me, na licu mesta sam, Ali je bilo odlično, zaista, tako da svaka čast, mislim da je razdrmalo publiku još više. Tako da, ništa, hvala Gorane na ovome, dakle, na interpretaciji i svemu i zaključcima. A ja bih sada, mislio sam da mešam malo sagovornike, ali onda sam shvatio da je možda bolje da održimo isti redosled, pa bih opet dao reč Johnny-u. Dakle, slična je početna ideja, dakle, ti često, ne znam koliko često, ali kad sam te čuo par puta, dakle, ekipa sa kojom nastupaš se šali na račun političara, ubacujete u svoje šale i te političke neke priče i slično. Šta je tvoj utisak o tome, dakle, o ovom postizbornom, kako god ga zvali, periodu? Zašto su ljudi toliko podeljeni pa su neki razočarani, a sa iste strane su političkog spektra? Pa ne znam, ja nisam razočaran koliko imamo, 58-9%, to nije loš rezultat, šta? Nemamo, imamo 55-55. Tako? Tako, u Beogradu... Ne, on je čovjek glasio za Vučića, vidiš. Samo moram primetim prvo ovo jako suptilno međukatedrno obračunavanje ovde. Sad, profesore, lako je kad sam ja tu, ajde da zovemo Ljubu Dimića i Dubravku Stojanović da sednu umesto mene, pa onda pričamo o tome kakvi su nam udžbenici iz istorije. Ne bih ja krivio istoriju ovde na ovom mestu. To je jedna od lepih nauka kojom se ljudi zaluđuju ovde 4 godine i posle nađu posao u svemu drugome osim tu. Ali kamo sreće kad bi svako čitao udžbenike iz istorije, to bi bilo sasvim dovoljno. Nego ne čitaju ljudi i ne izvlače nikakve pouke iz toga. Tako da mi imamo masovan problem sa time da ljudi sa 18 godina dobiju i ključeve u ruke da voze i listić u ruke da glasaju, a nisu osposobljeni kako se time rukuje. A u školi može da se dobije adekvatno znanje samo kad bi se na pravi način to konzumiralo. Ali super mi je bilo ono profesore što ste rekli, fenomenalno, da li vam je to izašlo, pošto ste rekli da niste pripremali ovaj deo, da li vam je to izašlo podsvesno, rekli ste, sećate li se poslednje godine vlasti demokratske opozicije? To je bukvalno, ja bih to kropovao i okačio kao najavu za šta god. Nažalost, to je jedna sinteza našeg usuda ovde, političkog, ti ljudi nikad nisu prestali da budu opozicija, nikad nisu ne učili da budu vlast. Zaista nisu, ovo je vlast, ovako se vlada, kao što ovi vladaju, dakle, uzmete ono što je hit tog veka, zajašite to i to manipulišete. Hit ovog veka su mediji i propaganda. I imamo posla sa majstorima propagande koji su to zajašili i ne puštaju, a propaganda, kao što je Mićko pričao, je neverovatna stvar, evo, recimo, propaganda je učinila da, i Mićko sa njom, da neki od nas pomisle da je Simka ukusna čokolada. Jednom sam se zeznuo, a da nije bilo reklame, ne bih ni jednom, tako da svako po jednom i to tako bude. Ja mogu i
ali ovaj, prosto, ja sam nekako ravnodušan po slovih izbora skroz bio, iako sam naravno obavio svoju građansku dužnost i naravno da nemam moji nemaju 59%, to sam se šalio, ali meni je nekako samo problematično kad ima ljudi koji kažu a, počeo rat, sad će da padne, kad je rat, on će da padne. Znaš, nekako kad se radujemo, a evo pandemija, sad će, neće izgurati ovo, nekako, kad se radujemo katastrofama, zato što mislimo da će to da nas reši vlasti, koju sami biramo na kraju krajeva. To mi je malo problematično. I ono što sam se uvek pitao, to je na temu optimizma, da li su ljudi koji napuštaju ovu zemlju optimisti ili pesimisti? Kad razmislite, da, ili ja koji sam odlučio da ostanem ovde, ono, makar potonuo sa ovom zemljom, da li sam ja optimista ili pesimista? Jer kad pogledate, evo to je malo pitanje za razmišljanje, ne bude sad ja kao da imam nešto sad specijalno da kažem, pre imam da pitam, evo, pitam sve vas. Šta mislite, ako vi ostanete u Srbiji, jel ste vi optimista po pitanju toga da ćete se ovde snaći i napraviti bolje društvo, ili ste pesimista da niste dovoljno dobri za jedno nemačko ili švedsko društvo, da se ne biste tamo uklopili, da nemate taj kapacitet prosto, da emigrirate kao čovek. Eto, jedno ne znam, ajde neka ostane otvoreno, ali svakako ja nemam taj utisak, mislim, ne bi sad da kvarim kao glavni slogan ove tribine, ali čuo sam za postporođajnu depresiju, ali ne znam postizborna depresija, da li to baš... Ima postizbor. Ne znam, nisam baš ubeđen. Ja mislim da su čak ovi izborni proces toliko izgubio smisao, zahvaljujući ovoj vlasti, da se sad potpuno meri neka druga skala, to je koliko nam je, da izvinete, dopizdilo i da će onda da se stvari rešavaju na neki drugi način, ali aj sad da ne bude, da ja sad nešto tu predlažem. Hvala Nikola. Evo sad, pošto je Nikola dao sjajnu ideju za novi uvodnik Jeleni, dakle, poslednja godina demokratske vlasti. Evo, Jelena, izvolite tvoj komentar na ovo. Ja prvo moram da se suprotstavim Nikoli, zato što je Simka dobra čokolada i znam celu pesmicu Simka čokolade. Pesmica sve prave od lešnika i krave. I to me nikad ne nedostaje. Međutim. Ja se setim inđeduje i onog ukusa što za njom ostaje. I tako slatka navika mi Simka postaje. Bravo, Mičko. Dakle, osim te čokolade, koja je dobra i slatka, sve drugo je bilo gorko u ovom prethodnom periodu, postizbornom, gde smo svi registrovali, opet i se suprotstavljamo, oprosti, postizbornu depresiju. Postizbornu depresiju, barem smo mi u našem programu shvatili da su ljudi nakon glasanja potonuli. Možda je za vas interesantna informacija da Oliver Tošković na ovu tribinu poziva u sredu. Dakle, posle izbora. Moja prva pomisao u onom prethodnom minutu sam objasnila kako sam optimista, iako sam više realni optimista. Prva misao je, o kakvom sad optimizmu da govorim? Znači, izbori se tek završili i nije prošlo onako kako smo svi poverovali. Da, nisu se još završili. Pa nisam sigurna, u stvari, mogli bi o tome polemisati. Mi smo registrovali da su ljudi masovno na društvenim mrežama imali te komentare da više nikada neće glasati, da su oni iznevereni i tako dalje. Ali zapravo već sutradan u četvrtak, dan posle ovog poziva, sednem i razmislim da bi, mislim, najpogrešnije bilo da sad u stvari kažemo da ne može ništa da se promeni. Ja naprotiv mislim da su ovi izbori pokazali da je ova vlast prilično okrnjena, da je puno toga izgubila, nezavisno od predsjednika koji je jači nego ikad, od Pašića niko nije bio toliko jak, to svi znamo. Ali, dakle SNS kao partija, kao stranka je prilično oslabljena, te u tom smislu verujem da imamo razloga za optimizam. Ovim novim momentima možemo i o tome kasnije, o tom potom. Ja pretpostavljam da će se ljudi javljati za reč, imali smo ovde, ali mi je Oliver rekao, to ne može sad, to će posle da bude kad se završi ovaj krug, tako da opet sam probila minut i odjavljujem se.
Ja tamo pomislim da si uzela zalet, da ti sad završiš ono. To je sjajan način da ono se energija zadrži na nivou. I evo na kraju daćemo naravno priliku za pitanje, znači evo posle za kraj još jednom iz ugla Hepimira Smarića. Kako izgleda postizborne vreme? Ja sam, ne znam, tek dok ne kažem, ne znam koliko sam ja pravi da pričam o tome da li su političari smešni. Ali sam shvatio da jesam, u stvari, zato što se time bavim celog života. Ja sam odavno shvatio da se sa ovom, ne samo ovom vlašću, nego sa svakom autokratskom vlašću, a nije nam manjkalo autokratskih vlasti posljednjih bar 30 godina, govorim samo u post-titovskom vremenu i za titovsko vreme je bilo autokratije, samo na drugi način, malo neke elegantnije, mekše autokratije, da shvatim da je jedini pravi možda način na koji oni nemaju nikakav odgovor da se sprdaš njima, da ih ismevaš i to je možda jedino oružje koje funkcioniše onako 100% protiv njih. Možda nije najefikasnije u smislu neće ih promeniti, neće ih skinuti s vlasti ili ne, bar odmah, ali svakako će istaći u prvi plan sve ono što nam kod njih smeta. Govorim znači o tim autokratama, političarima i njihovom okruženju neposrednom. Ja sam tokom, evo, protekle 3 godine koliko smo u Pljižu obrađivali ove naše stručnjake, imao priliku da proguram nekoliko puta, više od nekoliko puta svakog od njih, da prođem kroz te likove i verovali ili ne, ne da nisam imao problema, nego sam dobio povremeno pohvale od nekih od njih. Zamislite, Goran Vesić me pohvalio. O, bravo. Majke mi, mislim, rekao je, hoćete njegovim glasom da vam kaže šta je rekao. Mičko je odličan zato što me fino skinuo. Lepo me to uradio, nije zao kao onaj Koraksić i kao onaj Petričić. Oni su zli dedeci, a on je to lepo uradio, ovih dana ću ga zvati na kafu, znamo se 100 godina. Ja sam ga inače u ovom mom Hepimir Smarić, Smarajci prozvao anti-Zelenović, jer on ima nešto protiv zelenila, ne znam tačno šta, verovatno sve. Dakle, da bi on u slučaju promene imena bio anti-Zelenović. Takođe me pohvalio, sad pazi ovo čime se ja hvalim, pohvalio me i Dragan Marković Palma. Kada sam se sprdao sa njegovih 40 minuta koliko je on bio bolestan od korone. I onda sam u gotovo realnom vremenu pričao, da si kako vam pričao, uvuče vrat, on čovjek nema vrat, ali to nije mnogo važno, mislim, 3000 za gospodina, znate, i on mene hvali tamo, pa ne znam, od ovih koji nisu hvalili, ali koje poznajem, ja sam u stvari shvatio da poznajem veliki deo ovih političara, veliki broj njih, ali ne zato što ja jurcam pa se upoznajem s njima, nego zato što oni, brate, dugo bre ovde jašu ljudi. Oni su dugo na vlasti. Posle Slobodana Miloševića, koga nisam upoznao, upoznao sam njegovog sina Marka na Kopaoniku, koji je nekih sredinom 90-ih bio jedan mali plavušan Klinčić koji je dolazio i iza bine, iza kulisa nama posle predstave koje smo obično radili petkom i nedeljom svakog vikenda tokom zime na Kopaoniku, dolazio i onako fasciniran, gledao ga, još to je ovo dobro, ljudi. Pazi, mali Marko Milošević. I onda Mića, naš organizator, uvali mu 4 kasete naše sa prethodne 4 predstave u kojima je opet svaki put glavni junak ko? Njegov tata. I kaže Mića njemu, tu na naše oči, kaže, nosi ovo kući pa pusti mami i tati pa da nam kažeš, Maco, iduće nedelje kako im se dopalo. I zaista nije došao iduće nedelje, došao je za 2 nedelje i pitamo ga mi, jeli mali, odi vamo. Jesi puštao mami i tati? Jesam. I šta kažu? Tata i ja smo se mnogo smijali, mami se to ništa nije svidelo. Tako da znamo pouzdano da je Marko svojim roditeljima puštao naše kasete i sve ono što sam radio, radio sam dakle i pred njima. Nisam nikad upoznao Miloševića, ali verovali ili ne, sve ostale političare koji su ljuljali ovde poslednjih 30 godina, znam lično. Znači od Šešelja, Vuka, pokojnog Đinđića, Vučića, od tih grupnih, to bi bili Tadića, to su ti.
Dačića, naravno, sve sam ih negde u nekom trenutku sreo i svi su oni imali jednu potpuno drugačiju reakciju nego što biste možda očekivali. Možda bi neko od vas očekivao da on dođe i kaže, jeli bre, šta mi ono radiš, na što ono liči? Ne, to je jedan širok osmeh, zlatan zub, rukoljub, da tako ne kažem, uglavnom neke reči tipa bravo, legendo, svaka čast, mnogo mi se svi, Dačić mi je rekao, šta si šef uradio, razvalio si ga. I mnogo mi je bilo žao što nikad nisam uspio da skinem Dačića, jer on je neskidljiv, jednostavno, on ništa nema sem onog... A to baš nije nešto s čim možeš da mu preneseš misao i pokret. I ovi ostali, sad ima jedna zanimljiva stvar. Ja sam ustanovio... Ko? Mm-hmm. Dobro, kolega. Olivere, možda će za pitanja biti mesto na kraju. Da, daćemo priliku samo da završi za koji minut, ali hvala za sjajnu ideju. Dakle, ja sam ustanovio da je naš trenutni diktator čovek koji je sve svoje vladalačke osobine pokupio od svojih prethodnika. On je fantastičan kompilator, vrlo inteligentan čovek. Nažalost, ta inteligencija i ta načitanost, taj, tako da kažem, nije iskorišćena na pravi način. Odnosno, u njegovom shvatanju stvarnosti jeste, jer on je to na vlasti već 10 godina, a Boga mi s pretnjom da ostane još 5. Šta je on uradio? On je pažljivo posmatrao, imao je vremena, imao je 20 godina od 90. do 2012. da posmatra vladare i one koji su uspeli, kako su uspeli, šta su radili, kako su opstajali na vlasti i ponašao se slično. Pa je od svakog uzeo po nešto. Šta je uzeo Tita, recimo? Tita je uzeo to da pravi kult ličnosti, od Tita je uzeo to da povremeno proglasi mangupe u svojim redovima. Naravno, Tito je te svoje mangupe i kažnjavao, a ovaj samo proglasi ih za mangupe, za kompletne idiote, za raznorazne i ništa im se ne desi jer ih on ne da. Ostavi ih na mestima koje nisu možda ista na kojima su bili, ali ih pomeri pa ih onda proglasi ili za ambasadore ili ih pričuva za nešto drugo. To je uzeo Tita. Od Tita je mislio da je uzeo i harizmu, međutim nije. Onda je od Miloševića uzeo jednu Miloševiću manu. On ju je proglasio za manu, a to je Milošević nije voleo da se pojavlja pred medijima. On je jako retko bio na medijima, a ovaj je rekao, a... Vrlo lako može se desiti da je to razlog što nisam uspeo danas. Onda je to shvatio malo direktno, pa je počeo da se ne skida s medija, blagorečeno, i to je ona priča o izlazu iz frižidera, koju je takođe iskoristio u svoj, na dobru stranu svoju, jer je proglasio od svoje velike mane da izlazi iz frižidera, on je od toga napravio sprdnju i rekao, jeste, izlazim iz frižidera zato što imam da vam saopštim to i to. I... Dakle, pretvorio je negativnu, ono malo pređašnja priča, negativnu energiju u pozitivnu. Šta je dalje uzeo? Od Vuka Draškovića je uzeo žrtva. Ja sam žrtva. Pogledajte me. Tucli su me i mene i Danu, hapsili nas, ajmo nas, tu smo pred vama. Šta on radi? Napadaju mene, napadaju moju porodicu, on uzdiše, on diše, on bi se obesio luster. On nad sobom radi razne stvari, odnosno bar priča da ih radi. Šta je uzeo Tadića? Od Tadića je uzeo ono, shvatio je da treba preuzeti sve ingerencije na mestu predsednika. To je Tadić prvi uradio. I ne smemo to zaboraviti, ovaj je to samo još dodatno usavršio. I na kraju krajeva, od Šešelja znamo šta je, uzeo je sve. Uzeo i samog Šešelja, mislim, uzeo mu je i Tom, uzeo mu sve, živo, a damo mu samo par miliona evra, tako da nije to neka kompenzacija. Kao što vidite, kada se dobro iskoristi vreme, a on ju iskoristio dobro vreme, onda se napravi dobra strategija za opstanak višegodišnji pa i višedecenijski na vlasti. Ono što je prema nama, kao njegovoj publici, njegovim podanicima, nažalost, tako moram da kažem, uputio, on nam je ovako rekao, vi prvi
koji ste načitani, obrazovani, koji znate ko je Weber, koji znate filozofe i kojima sam pokušao da se obraćam ponekad i na engleskom i na latinskom na početku, vi mene ne volite. Vas ja ne interesujem, ni vi mene ne interesujete. I od tog trenutka je on počeo da prebacuje tu loptu svoju preko svih tih nas, ajde uslovno rečeno da kažem, funkcionalno pismenih, i prebacio na one tamo do kojih mu se čini da je prvo neuporedivo lakše doći ako posjeduješ sve nacionalne frekvencije, što je tačno, jer snaga medija u njegovoj vlasti je nemerljivo, odnosno merljivo najjače sredstvo kojim se služi, i na taj način prestao, kao što znate, preko noći da zna čemu služi ono su kućalo, onaj mobilni telefon, to ja ne znam, to neke dugmiće, ja to ne znam, ja to, ne zna frižder uključi, ne zna fen, ne zna ništa, ne zna, ne zna se obrije. Dakle, to je jedan twist, to je jedan salto morale, što bi rekao profesor Ratko Božović, koji je on napravio potpuno nezainteresovan za bilo kakvu elitu, društvenu, obrazovnu, odnosno obrazovanu, pismenu, a i tekako zainteresovan da pogodi i pogađa ih sve one koji dozvoljavaju sebi da budu hipnotisani medijima. Ja ne bih krivio opoziciju toliko koliko smo ovih dana spremni da ih krivimo, jesu za krivljenje i tekako, ali ne bih toliko krivio koliko smo spremni da ih krivimo, koliko bih najveću pažnju okrenuo na to šta je ovaj čovjek medijima uradio i šta je preko medija uradio svima nama. Garantujem vam da bi svako iz ove prostorije, ukoliko bi mjesec dana proveo na mestu gdje ne može da gleda ništa sem Pinka, Happy-a, u najboljem slučaju Prve, počeo da kritički posmatra, mnogo blaže kritički posmatra ovu vlast, jer bi dobio informacije samo s jedne strane. Znate, ta vrsta jednostranih informacija, dobro fabrikovanih, je i dovela do ovde, dokle je dovela. Zato imamo ta obožavanja. Ovaj narod je očigledno sklon ne samo da mrzi ili da bude netrpeljiv prema nekome, kao i svaki drugi, ali je sklon i da obožava. Neverovatno što nas više neko tlači, što nas više neko pritiska, što više udara rukom o sto dok nam nameće svoju volju, toga više taj manje pismen deo nacije obožava. Uz, podlačim, neverovatnu medijsku prisutnost. Znači, mediji. Hvala. Evo, Jelena, izvoli, naravno. Samo da dodam jednu informaciju za slučaj da ljudi to ne znaju, samo da se naslonim na Mička. Ova kampanja koštala je građane Srbije 15,7 miliona evra. Od toga 8 miliona je koristila Srpska napredna stranka, što je nešto više od 60%, što znači da se novac uložen u medije u kampanju bukvalno preslikao na biračkim mestima i to je dobro izračunala Transparentnost Srbije. Dakle, sve ovo što je Mičko govorio je naravno tačno, ali evo sad još dve cifre i to je to, sad je valjda reč tvoja ili njihova. Hvala svima, još jednom aplauz. Evo, ja samo dodam jedan komentar, kad je Nikola pričao ovo, dakle čekamo dok li će ovaj da vlada, podsjetio se meni, Johnny, na ovaj, kad sam bio srednja škola, pa je trebalo da imamo kontrolni iz hemije i čuli smo da je možda profesorka slomila nogu. I taj moment, umjesto da sednemo i da učimo i polažemo kolokvijum, svu nadu smo uložili to da će ona da slomi nogu. I naravno, nismo dobro prošli na kolokvijumu kao ni ljudi koji se nadaju da će ovaj da siđe. Ja bih sada dao reč vama i slobodno se javljajte za pitanja, komentare, šta god želite, pa ću ja davati reč. Znači, molim vas samo da budete fokusirani da ne bismo zaginuli baš previše ovde. Možemo što se nas tiče, ali čisto da... Izvoli, Ana. Moram da primetim da su slabo spominjali nove generacije. E sad ja govorim iz uma generacije koja pripada posle slobodnog vremena. I moram prvo da naglasim jednu jako tužnu činjenicu da Vučić vlada sa pola mog života. Odrasli smo između dve vatre, gdje s jedne strane bila slobode, s druge strane Vučić to se interpretira kroz te medije koje s jedne strane previše kritikuju vlast, s druge strane
strane ovih previše kritikuju opoziciju. I jednostavno smo navikli da slušamo da ni jedni ni drugi ne vole. I da, ne znam, uvek se biraju za manje zlo i da dosta ljudi neće uopšte da ide na glasanje, da je najbolja formula za dobar život otići iz Srbije. I nekako smo, primetila sam kad su bili i ovi protesti za, to je protiv Rio Tinta, da mladi uopšte nisu toliko spremni da se bore za svoju budućnost. Postali smo kao generacija jako, jako pesimistični i neaktivni uopšte. I sad me zanima koja je formula da, da se podigne ovo, jer realno sad naše vreme dolazi, tekako je vreme da se mi pitamo malo šta će da bude sa nama, a to nikako se ne dešava, nikako neće. Hvala, Jana. Evo. Evo samo prvo da pitam, pa možeš da. Da li neko ima želju? Ko se osjeća mlado? Ja, apsolutno. Prvo se osjećam mlado. Ne bojim se da nemam recept, zapravo da nemam konkretan odgovor na to što ti pitaš, ali imam jedno zapažanje. Dakle, u prvoj rečenici ti kažeš, osim toga da si posle Miloševića rođena i tog perioda, da postoje ovi mediji koji jako kritikuju vlast, nesrazmerno kritikuju vlast i ovi ne znam koji šta već rade njoj služe. Ne postoje mediji koji jako kritikuju vlast, to je posljedica propagande. Dakle, između ostalog ovaj režim uspeo je i to da pokušava da nametne narativ da je s jedne strane N1, a s druge strane je Pink. Tu ne stoji, nije tačno, nema veze s mozgom. Dakle, posao medija jeste da kritikuje one koji rukovode državom i da proba da ih kontroliše, da bude jedna vrsta vaše glasa. Kad izađe Vučić i kaže, pa jeste, ja sam otvorio klinički centar, a oni su tamo došli i samo su slikali da to ne radi. Ne, druže, nego što će da rade? Šta oni treba da urade? Da dođu i da pokazuju tvoju propagandu, da ste otvorili 2 sa 3 i da tu ste primili 5 pacijenta, recimo. Lupam, ja sam sada izmislila primer, ali kako da vam kažem, ovde se otvaranje puteva prodaje za instituciju. To nije demokratija, to je tvoj posao, nije tvoj na kraju krajeva, to je posao vlade ili čijeg od ministarstva za građevine. I nemoj mi prodavati tvoj kilometar autoputa da si nešto učinio za budućnost tvoje generacije. Gde ja mislim, recimo stvar koja mene plaši na izvestan način, relativno skoro imali ste ovu voditeljku, je li to bilo na Happy-u? Ova što je rekla da će studenti za 1000 dinara da urade bilo šta. Ja sad sutrada ne radim, ali gledam N1, jer ja taj protest neću čuti na RTS-u. I to je jedan od najvećih problema ove države. Dakle, gledam N1, a tamo šačica jada studenata. Dakle, vi ste u toj meri indiferentni prema tome da vas neko vređa sa nacionalne frekvencije i da se skupi vas 15. Od tih 15 dvoje nešto reklo. Dakle, e sad, ja nemam recept kako vi da na to ne pristanete, ali možda da probate među sobom više da razgovarate. Možda da probate pa da kažete, ok, šta bi trebalo oni sad sledeće da urade da bismo se mi pobunili? Ili mislite da onog trenutka kad ovaj neki, bilo koji, danas ovaj, a sutra možda neki drugi kaže 100 evra pre, 100 evra posle izbora, da je to ok. Možda Mičko ima recept, evo ga. Ja sam bukvalno to hteo da pitam sad, pošto sigurno nemaš manje od 16, ni više od 29 godina. Zanima me, ne moraš da kažeš ako nećeš, da li si uzela 100 evra? Jesi. Sa kojim motivom? Sa motivom da vas ne uzeću, baš me briga. Da li si glasala za Vučića? Ne moraš da mi kažeš. E. Samo da znaš, sve se snima. To je moja... Ne, znam da nisi. To je moja poenta. Njemu je neko rekao iz ovog njegovog dosta volšebnog marketinškog tima, moćnog, znaju šta rade, neko mu je rekao, nemaš ove mlade. Moramo nešto da uradimo i za mlade, makar malo da pročeprkamo po toj ciljnoj grupi 16 do 29. I onda mu je rekao, daj im po 100 evra. Ovim matorima dovoljno i 20 evra, oni ne znaju... Penzionerima ne mogu velike doze, razumete, 20 miligrama nečega i 20 evra, to je to.
A ovi mladi mogu da podnesu 100 miligrama ili 100 evra, to nije neki problem. Neko mu je rekao, namami ih, daj im, obećaj im, daj im sad 100, jel tako beše, 100 sad i 100 posle. I ja sam siguran da je ogromna većina rekla, uzet ću kintu, apsolutno, bolje ja da uzmem nego neko drugi da uzme to moje, i da nije glasala za njega, odnosno da se nije osvrnula uopšte. E sad, to je dobro s jedne strane što nije na osnovu toga se osvrnula i glasala, međutim, pitanje je koliko postoji interesovanja uopšte u toj ciljnoj grupi da učestvuju u političkom životu. Kad kažem u političkom, to znači u ovom trenutku to je učestvovanje u životu Srbije, jer ovde je sve politika i njihovo insistiranje da se sve politizuje je u stvari pokušaj da nas isključe iz sobstvenih života, a ne iz politike. Dakle, sve, nažalost, jeste ovde postalo politika, čim se sve proglašava za politizovanje. Kaži. To je lep slogan. Iskoristit ću ovo negde. Hvala, uzmi procenat, nemoj da zaboraviš, molite. E sad, izvinjavam se, pošto nekoliko ljudi javilo, ću probati redom kako sam primetio, a da ste se javljali, pa izvinite ako slučajno permutujem nešto, a ide, izvoli, mislim da se... I, a ide, izvini, ali bacaš jaja kao da ima 16 godina. Dakle, kad pitaju ovaj pesimistu kakva je situacija pesimista, kaže grozno, užasno, ne može da bude gore, ne može da bude gore, optimista, ne može, može. Ali da sam jedna mala ispravka, meni je jako stalo, pošto se bavi pitanja koja su jedna za okočanje s prošlošću, moj prijatelj Kiborg se nije borio u muslimanskoj strani, borio se na strani BH armije, gde su bili i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, i Romi, i Jevreji, i tako dalje. Ali što sam htjela da kažem, pre nekoliko godina je na istom ovom mestu bila tribina o smehu i potpuno identičnu poruku. Tada sam rekla i ti reću je sada zato što je jako važna poruka. Zašto nam je optimizam važan? Profesor Knežiću, veliko hvala Dočiću kod vas ovih dana da mi date literaturu na to mogu da se pozdravo, će da mi pojede prijatelji kad govori da je optimizam životno važan. Radi se naime, svi smo verovatno čitali, ako vi smo čitali, ako smo gledali film, jedan od najvećih romana ikad napisali, radi se naravno o Ekovom romanu Ime ruže. Podsjetit ću vas na situaciju, zapravo cijela se situacija i zaplete i odvija se u toj Opatiji, negde na severu Italije, gde se čuvaju retke i vredne knjige koje se čuvaju od javnosti i ključna knjiga koja se čuva jeste Aristotelova knjiga o smehu. I otac Jorge čuva tu knjigu, spreman je da pobije pola Opatije, da ta knjiga ne bi došla na svetlo dana, da ljudi ne znaju, kao u jednom trenutku kada i sam luta te otrovane stranice, govori da je smeh đavolja rabota, kad se ljudi smeju, oni se ne plaše. Dakle, smeh i optimizam su ključna, pogonska vodila da čovek preživi. Za mene je bilo nevjerovatno indikativno, za mene najgorih ratnih godina u Sarajevu stizali su najgori, ne znam u Sarajevu, znam u Bosni, ali u Sarajevu kao u opaljenom gradu koji je 4 godine bio pod nevjerovatnim, nevjerovatno paljio, užasno, kao sve ti ljudi doživljavali, najgori indikativno koji sam ikada čula na svetu. Dakle, smej i optimizam su zaštita za sve nas, energetski, hvala vam profesor još jednom, to podiže negde, kako bih rekla, odbrambene snage čoveka. Ja sam poslednjih godina bavim energetskim psihologijama i tako dalje. U najtežim, najdramatičnijim trenucima je to bio moj štit. I onda nijedna vlast, nijedna loša politika, nijedno zlo, ako govorimo o paradigmama o kojim neko govori, vam ne može ništa. Ako vi držite svoj energetski sistem visoko, ako se branite optimizmom, u redu je da bude i optimizam i realan i nerealan, ali smeh i optimizam jesu dati čoveku da budu njegovo najbolje odbrambeno sredstvo i ne treba da se stidimo da budemo optimistični. Hvala, ide puno na ovom optimističnoj poruci. E sad, ako ne grešim, mislim da ste se vi javili, jel tako? Stvar,
stanju, pre svega po domu gde, ja stvarno mislim da nije krivica u obrazovnom sistemu. I da li mislite da upravo to što službenici takvi kakvi su, kao što je rekao gospodin Knežević, to isto nije nebelo neki vid prosto odnosa nas mladi prema društvu. Mislim, vi ste generacija koja je na protestu dovela mladi. Mi stvarno mislim da postoji neko od nas koji je sad zavljeno tako nešto uvijek. Meni je jako vidno zbog toga stvarno, što smo mi jedna stvarna generacija koja je nekako izgubila taj fund, o tome bi pričao gospodin Kjesić koji je na prošlom godini. Ali mislim da je jedin deo stvarno ste, to je isto koji smo mi krivi, to smo ovakvi jedin deo ste vidni, jer ste nas mi nekako formirali. Evo, profesore Eloviću. Hvala za ovo gospodine. Gospodine mladi, kako se zovete gospodine? Nenade, kako se zove gospođica? Kako? Jana. Jana. Da ne bude sad ono ko Vučić kad hoće da zna ime novinara, ali... Ako hoćete nešto da menjate, za početak se predstavite ono ime pa prezime i samo hrabro. I hvala vam na učešću, nije lako javiti se i pričati pred ljudima. Niko nije kriv, ali ako se neko osjeća kao da postoji kriv, ja kažem počnimo ljubav iz početka. Znači, nije ništa izgubljeno i naravno da oni koji su stari, nisam ja toliko baš stari. Možda treba da se malo obrijem, to nije. Ja sam kad je taj bager bio na ulici imao 13 godina, nije to baš... Nisam baš ja bio tamo, ali moram da branim obrazovni sistem zato što znam ja, ja sam radio tamo, znam ja kako je to uštogljeno, ali nije to glavni uzrok. Mi živimo u vreme, kao što su svi večeras rekli, u vreme medija i vi ste odrastali, to kad kaže Jana, svega nam je dosta, dosta i previše je informacija. Dakle, pre nego što ste došli do škole, vi ste bili ugušeni informacijama. Vama je internet iz kolevke. Nama je internet bio uvidio ono novina, internet. Moja generacija je jedna od poslednjih koja pamti da ljudi uživo dođu i na licu mesta analogno rade stvari. Vaša generacija, koja zaista ne smatra me dalekom, samo eto tako sad za ovu priču kažem naša, vaša. Kompletno je sve digitalizovano, sve je na mrežama i čovek se nekako anestezira u tom području. Ovi matori, oni su potpuno. Uključiš im televizor i oni su okupljeni. A mladi, toliko imaju sadržaja na internetu i toliko društvene mreže odlače pažnju da se čovek u tome pogubi. Tako da, ne bih ja tražio nikakvog krivca, jer nećemo, nikad, to znaš, nije nikad put samo poboljšanja da nađeš ko je kriv za to. Čak i ako dođeš do toga da si ti, ne treba kažeš sebi da si kriv, jer to je onda onako autodestruktivno. Nego u svakom trenutku postoji opcija da se situacija poboljša i evo sad objedinim odgovor i tebi i Jani. Ja bih vam predložio da se nalazite, da se nalazimo, jer svi smo jedno društvo, da se nalazimo zajedno i da radimo stvari u našim lokalnim zajednicama koje doprinose. I zato mislim da su ovi ekološki procesi super stvari, jer su se ljudi okupili oko nečega što je zaista vrlo jednostavna stvar koja nas sve dotiče. Dakle, mi smo društvo koje se prilično razgradilo da bismo odmah išli na najviši cilj, a to je da svi zajedno budemo jedno funkcionalno političko biće. Mislim da treba krenemo ono baby steps, što bi rekli. Da zaista svako od nas u sadejstvu sa svojim najbližima, u najbližoj okolini proba da uradi nešto na terenu. Ne na Twitteru, nego na terenu. Pa onda, kad uspemo mi iz naše kvarta ovi i ovi, pa kad se povežemo, a povežemo se uz pomoć društvenih mreža kao Arapi pre 10 godina, onda mogu da se dese promene. Tako da, eto, ne bih ja tražio krivca, samo bih se umrežavao, ali na terenu. Jer ti na mrežama možeš da se zaluđuješ. Na terenu, kad izađeš, evo sad posle ovog odeš u kafić, izvadiš da platiš, odakle pare, odeš kupiš gorivo, kakvo gorivo, po kojoj ceni. Dakle, u realnom životu se sve to vidi i nekako se iskristališ. A udžbenike iz istorije samo čitaj pažljivo, sve lekcije su tamo, evo čuli smo veliku istinu od Mićka. Jedan je pažljivo čitao i podlačio. Pa podlačite i vi samo neke druge stvari i to vam je kontra oružje. Hvala, Doni, na ovoj sjajnoj poruci. I hvala vam zaista na aktivnom uključivanju. Evo, ja ću probati sad, vi ste se, gospodine, javili, ali tako, pa izvolite. Ja sam optimist, ali je li ti u tome govorio o prosim, ne znam da sam taj gustav,
ništa u ovoj situaciji i odgovorno od cijele zemlje. 30 godina živimo u inostranstvu i svedočnost globalizacije izmišljene Bolonjske konvencije i svega što ide za tim. Vi, ljudi, nemate pojma koliko je ovo optimistička stvar što kod nas postoji dijalog, što postoje naši protesti, što postoje osorina. Ne dijalog, dijalog je među nas, ne između nas. Ja vam pogrešno ono, da skačeš. Zato što Zapad živi 15 godina u totalnom medijskom ratu. Koji je gori nego ovaj naš, jer smo mi svesni njega, oni nisu uopšte bili svesni. Tek sa ratom u Ukrajini počinju da se otvaraju neki novi frontovi, odnosno izvesti novinari na nekim programima, čak i državnim, počinju da se govori o drugom gledištu. Neko je u pravu, da li je Putin ovo ili ono, svašta to nisu, naravno. Ali se čuju drugi glasovi. Verujte, 15 godina Zapad živi u totalnom ratu. Nema nikakve reči o demokratiji u mediju. A to je to. Hvala na komentaru sa te strane. Da li neko od vas želi da prokomentariše medije? Pošto ima još dva pitanja pre tebe, izvini ako... Bolje pitanja. Dobro, nemamo neki komentar. Jedino što ja mogu da vam kažem u svom utisku, Zapad je ovde, delimično je povezano, ne znam šta da kažem. Moja braća strica žive u Švajcarskoj i nešto baš o ovome što je Goran pričao, mentalitet, stanje tamo. Ja kažem, stalno vam pune ovde glavu kako mentalitet ovde nije takav. U Švajcarci imaju mentalitet, ne prljaju ulice. A tri prijatelja od mog brata koji su rođeni Švajcarci, moj brat, eto, i on je doneklali, oni bacaju cigarete na pločnik i kaže, kakav mentalitet, pa svi ovde bacamo cigare, ali naši čiste. Izvolite, vi ste se javili. Ja baš sam hteo da se dotaknem mentaliteta, kao tako, samo iz jedne druge perspektive. Sad, ja bih volao da čujem vaše mišljenje o toj temi, možda sam ja to potpuno pogrešno shvatio, možda je neispravno, ali eto, reći ću šta mislim i pitaću vas. Ja negde imam utisak da je nekako ti neke pod znacima navoda ili bez navodnika totalitarni režimi u našoj državi koji vladaju počevši od Kraljevine Srbije preko Jugoslavije kao Kraljevine, socijalističke federativne, kasnije vladavina Miloševića i sada Vučić, nekako kao da koliko god se mi zapravo protivili takvim vlastima i postojala opozicija, ne kao zvanična opozicija, već u mladima, nekako mi uvek na kraju izaberemo nešto slično. Ne znam da li se sećate, verovatno se vi sećate, mnogi znaju, mnogi ne znaju, bile su debate na Pravnom fakultetu za vreme Vladimira Miloševića, gde su studenti tog doba izlazili i postavili pitanja i pokušavali da nađu rešenje. Između ostalog, Dragan Đilas je bio jedan od studenta u tom periodu. Dakle, i u tom periodu su postojale ovakve debate kada se govorilo protiv vlasti Miloševića. Ne kažem da je ova vlast ni dobra, ni bolja. Svaki ovakav oblik vladavine može samo više da šteti. Sad, da li to može zapravo možda da se pripiše mentalitetu, nekom nedostatku tradicije demokratije u državi? Hvala, evo, hoćeš Gorane, pošto mentalitet, pa možda još neko posle ako bude hteo, izvoli. To je problematična reč mentalitet. Ja nikad ne bih ništa objašnjavao mentalitetu. Znači, recimo, šta su zanimljive studije o stereotipima? Recimo, kaže se da u svakom stereotipu ima zrnce istine. I to je tačno. Recimo, stereotipi muško-ženski delimično počivaju na nekim razlikama koje postoje. Stari, mladi ljudi i takve stvari. Znate, koje su jedini stereotipi gde nije nađeno istraživanje, nikakvo potkrepljenje da zaista postoje neke bitne razlike. To su nacionalni stereotipi. Nacionalni stereotipi, kažu, nemaju kernel of truth, nemaju zrnce istine. Kako one nastaju, to je sad drugo pitanje, to je takođe užasno interesantno pitanje. Ali, generalno, znači, ta percepcija da se razlikujemo mentalitetski ili u nekim nacionalnim karakteristikama, to prosto nije tačno. Kada date objektivne mere ljudima koji pripadaju različitim nacijama, vidjet ćete da tu praktično razlika nikakvih nema. Dakle, mentalitet, nacionalne karakteristike, zaboravite tu priču.
zašto mi imamo reprodukciju autoritarne vlasti? Zato što uvek imamo autoritarnu vlast. Manje više smo uvek imali krvave autoritarce, bezobzirne likove, u nekakvom poludemokratskom procesu ili nikakvom, ali to je prosto nešto što mi ponavljamo iz generacije u generaciju. To će se, naravno, ja sam ubeđen, menjati. Mi imamo sada sve bliže kontakte sa zemljama oko nas, ljudi više putuju, ljudi puno čitaju, internet je tu, stvari će se menjati. Pazite, menjaju se užasno sporo, to je problem, to je ono što je bilo izgledalo onako malo pre, jako pesimistično. To su procesi koji uzimaju jako puno vremena. Pogledajte skalu istorijsku šta se dešavalo i u demokratskim zemljama, krosta su prošli. Udubite se malo, vidjet ćete da su to strašne stvari kroz koje su ti narodi prošli, dok se nisu počeli polako da navejavaju mukotrpno institucije civilnog društva, zaštite ljudskih prava, gde je počela polako da se od tih strašnih grabežljivaca koji su uvek kidali i maltretirali ljude, dok nije su počeli polako da se formiraju prstenovi zaštite u vidu jednog demokratskog procesa. To je užasno težak i spor proces. Mi prosto smo izašli iz demokratije na neki traljavi odvratan način pre 30 godina, iz autokratije pre 30 godina, ali šta smo uradili sa tim? Pazite, to je, nije ni čudo da se sve ovako sporo kod nas odvije. Hvala Gorane, bih hteo možda još neko ili da... Ja bih hteo samo da kažem nešto. Moje mišljenje se u nekoliko razlikuje od profesora, i mada je on tu pozvaniji naravno kao psiholog, da mentalitet ne utiče uopšte, odnosno da nije različit. Ko je iole pročitao, imao priliku pročita Arčibalda Rajsa, a preporučujem svakome da pročita njegovu knjigu Čujte Srbi, u nastavku Čuvajte se sebe, koja je dakle objavljena i po njegovom zahtevu tek posle njegove smrti, videće jednu interesantnu teoriju o tome koliko se mentalitet ovog naroda, uslovno rečeno ovog, jer to nije baš isti narod, po njegovom mišljenju, kao onaj narod pre nego što su došli Turci svojevremeno, promenio. I on kaže u jednoj rečenici, kaže, vi niste potomci onih Srba velikih iz vremena Dušana i tako dalje, to su bili visoki, krupni i karakterno i ovako kao ličnosti. Vi ste potomci onih koje nisu pobili Turci kad su došli. A Turci su prvo uhvatili pa pobili one Karađorđe, takozvane. Prvo su ubili one najpozvanije, najsugestivnije, najpametnije, vrhovne, a ostavili su one koji su bili spremni da postanu poturice, ostavili su one koji su bili spremni da postanu sitne duše. I on nama to onako kaže na jedan vrlo, kako da kažem, drzak način, s jedne strane, a s druge strane posthumno na to kaže, nije hteo to da nam kaže za života, da smo mi, dakle, svoju državnost počeli kao narod koji je otprilike, evo najbolje možda ovako, ako je gledao neko film Bande New Yorka, mogu da vam kažem da se mi nalazimo u sličnoj fazi sad kao u tom filmu što je Scorsese obradio. Mi smo još uvek u fazi prvobitne akumulacije kapitala i klanja na sve strane. Tako da, do neke demokratije, koja uopšte nije idealan sistem vlasti, mi još imamo dosta. I ove razvijene demokratije, počevo od Engleske, ajde da kažemo koja je najduža parlamentarna zemlja od onih koje znamo, je, pogledajte, nisu ni tamo to neke briljantni rezultati, dokle se to došlo. Oni samo imaju utisak da su mnogo pozvaniji da pričaju o tome od nas. Ali mi se čini mentalitetski, samo da se vratim na trenutak na to, ono što ja imam iskustvo sa scene, recimo, ja sam predstavio one stvari, obradio tekst jednog austrijskog seksualnog terapeuta, on se zove Bernhard Ludwig, i on je napravio Unleitung zur sexuellen Unzufriedenheit. Oni koji znaju nemački, znaju da to znači uputstvo za seksualno nezadovoljstvo. Jeste. On je to napravio zato da bi lečio ljude koji su operisani od srca kako bi se vratili seksualnom životu, i napravio nam mini seminar koji mi je išao po bolnicama i zasmejavao pacijente koji su operisali srce. Međutim, tu su počeli da se okupljaju medicinske sestre i lekari, i on je odjednom shvatio da ima neko zlatno jaje, jel? I onda je napravio predstavu od toga.
E sad, šta je tu zanimljivo? Zašto je mentalitet? Gde je tu mentalitet? On, to što je napravio, napravio jako uspešnu predstavu koja se 15 godina, on je izvodio po Nemačkoj i Austriji. Ja sam dobio prevod te predstave, jer mi je rečeno da je to jako uspjela predstava, da bi ja obradio za ovo ovdašnje tržište i shvatio da to uopšte nije duhovito. Ili barem uopšte nije duhovito nama. A mislim da je to nešto što ima veze sa mentalitetom. Ono dakle što je duhovito Srbima, nije duhovito Nemcima i obrnuto. Isto tako, a apropo ovog malo pre što je Oliver rekao, da Švajcarci kada dođu ovde bacaju pikavce na zemlju, a u Švajcarskoj ne bacaju, ja ne bih rekao da je to samo razlog zato što tamo čiste, a ovde ne čiste, nego što tamo plaćaju ako bace. I to je to nepostojanje sistema i bilo kakve ozbiljnije sistematizacije u ovoj državi, nepostojanje institucija je samo posljedica nepostojanja sistema, dokle god toga nema i mi ćemo bacati. Isti ti mi koji ovde bacamo i prljamo i ne podižemo s oproštenjem govanca iza naših kučića na ulicama, a ona postaju sve veća, ja se brinem da li to u stvari kakve kučići uopšte ili njihove gazde. Evo danas u Malne ugazi dva puta. Dakle, isti ti mi kad odemo u tu Švajcarsku, Nemačku, Austriju, bilo gde, i tekako vodimo računa gde bacamo, zato što znamo da će nas udariti po džepu. Onog trenutka kada se to ovde bude sprovelo, a može da se sprovede za 3 meseca kada bi se ozbiljno pristupilo tome, odjednom bi videli oko sebe sve same Švajcarce. Hvala, Mičko. To upravo sporava priča mentalitetu. Mi se ponašamo kao Nemci kao Nemci. Da, da, to, i to je, taj deo je u prilog tome što kaže profesor, da osporava taj deo priče o mentalitetu, ali onaj deo priče o mentalitetu gde se smejemo različitim stvarima, to je iz mentalitetskih razloga, običajnih razloga i tako dalje. Kognit. Evo, da, ako da, mogu ja samo kratko. Očito će biti rasprava i posle, izvoli. Džo. Ako mogu kratko, da. Samo da probam nekako i da dam doprinos odgovor na pitanje, kako se cenjeno ime, gospodine? Vladimire. Zašto uvek imamo autoritativnu, odnosno autoritarnu vlast. Ova država, moderna srpska država, je nastala oslobađanjem sirotinje raje od Turaka. To je, dakle, spoljni neprijatelj i čvrsta ruka i drugačije nije moglo. I onda smo to preuzeli kao model. Demokratije koje su u istoriji obično uzori, a to su, da kažemo, antička, atinska demokratija i engleska, to nisu zajednice svih ljudi koji su ravnopravni da glasaju. U Atini su mogli glasaju bogati muškarci. I to je to. To je bilo 10% stanovništva, ostalo su bile robovi, žene, deca i neki polusvet. U Engleskoj samo lordovi, dakle, ni blizu, to nije bila demokratija, narodna demokratija, kako je to, da kažemo, danas uobičajeno, a tek ne u onom smislu kao u Severnoj Koreji. Jel? Tako da, to se izgrađuje i da ne kažemo da su uglavnom nekako najdemokratske zemlje, izuzev možda skandinavskih, ozbiljno tlačile ostatak sveta da bi njima bilo tako demokratski u njihovim zemljama. Tako da, nije to baš za poređenje, ali zašto mi imamo autoritarnu vlast? Pa, Vladimire, zato što se ti i ja ne bavimo politikom, zato što se Jana i Nenad ne bave politikom, zato što smo pustili da se fukara bavi politikom. I jedni isti, čak ne moraju svi da se bave politikom. Malo pre kad je Mičko nabravio šta je vladar uzeo od koga, ja sam htio da dodam da je ekipu isto uzeo od nekoga. Jer to su isti ljudi koji su samo promenili dresove. Zato što prosto postoji jedan ograničen broj ljudi koji je spreman da toliko bude obraz John i mali broj pojedinaca koji su spremni da budu tako drama queen, da odigraju ulogu i da se smenjuju prosto u okupljanju te jedne iste ekipe. I eto, to bi možda moglo da bude neki put ka optimizmu. Dakle, zaista nemojte misliti da je biti van politike, to znači čuvati čist obraz, to samo znači odreći se svog dela odgovornosti. Izlazak na izbore je samo jedan korak. Drugi korak je ne birati nekoga, nego i ponuditi neko rešenje. Ja bih pošao, kažem, od lokalne zajednice, tako da eto, zainteresujemo se svi za politiku i onda ćemo pročistiti tu sferu. Ja, evo, prvi nemam nikakav problem sa time, pozivam i sve kolege koji su s ove strane stola i vas s ove strane. Eto. Hvala Nikola. Izvolite, vi ste se javili. Jesam.
pesimisti mi koji smo ostali ovdje ili su optimisti oni koji su otišli preko, ja ne znam kako, nismo da smo budale svi jedni i drugi, i figurativno i stvarno, baš iz razloga, malo što je rečeno, da smo fukarama dozvolili danas... Ajde, ne bude, vulgaran nema smisla. Što da nam radi, to što nam radi. Sem izuzimajući one koji su preko po inostranstvima otišli da li bolje ima se uslova ili da se usavršavaju za nešto što ovdje ne mogu, to je sad pa nešto sasvim drugo. Drugo, vratio bih se na Jarno, ako dozvoliš, pitali smo je da li je glasala, da li je glasala za Vučića, da li je uzela novac, mi smo je pitali da li je glasala uopšte. Jesam. Ok, super. To pitam zato što sam bio kontrolor sada na ovim posljednim izborima i znam kroz šta smo mi neki tamo prošli i sa čime smo se sve sukobljavali na tim biračkim mjestima i šta se dešava nakon tog izbornog dana sa našim, a i svim i glasovima svih vas koji ste izašli i dali glas, kome god da ste dali, pošto nije sporno, da li ste glasali za opcije vlasti ili opcije opozicione. Znamo odlično šta se dešava sa tim glasovima, a svjedoci smo svi koji mogu da vidim šta se dešava sa našom izbornom voljom nakon izbornog dana, evo već skoro pa još malo nedelju dana. I mislim da nije u redu da niko ili skoro niko ne reaguje na sve moguće nepravilnosti ili ne reaguje u dovoljnoj meri na sve to što se dešava sa našom izbornom voljom, iako smo se potrudili da izađemo u što većem broju sada na ovim izborima, dakle izlaznost jeste bila na visokom nivou odnosno neke prošle izbore i to pretpostavljam da je više do mladih nego do nekih drugih, dakle oni su ti koji su se pokrenuli, bar ja sam tako vidio na mom biračkom mjestu i trebalo bi, bilo bi ok da svako od vas koji je bilo kome dao glas. Evo sutra, uveče se završava rok gradskoj izbornoj komisiji, mislim za izbore za odbornike za Beograd, da uvaže te neke nepravilnosti na ne znam jako koliko 250 plus, nije bitno uopšte da li će neko da pređe cenzus ili ne, bitno je da se volja poštuje, da bude odraz zaista onoga kako se desilo. Ako već nismo bili u mogućnosti da bilo kako, jer su mediji okupirani, vratit ću se, ako je dozvolite, i na ono vaše, da mladi su izostavljeni i ne prate medije sa nacionalnom frekvencijom, ja ne mislim da je to loše, jer svi koji prate medije sa nacionalnom frekvencijom, mislim na starije generacije, nas i starije od mene, su lobotomirani bukvalno i to je trobačnica mržnja. I ja zaista ne vidim šta bi ova omladina trebalo i zašto bi trebalo da bude zatrovana i dalje raditi. Izvini, ja ću vam da reagujem, pošto to uopšte nisam rekla. Ne, to ja kažem i zaista mislim da ta omladina do, sad, ne znam šta je omladina do 25, 30, 35, ja sam još uvijek omladina sa 35. Ne mislim, zaista mislim da je dobro što nisu tu, što imaju svoj svet odvojen od ovih faktički 70-godišnjih podela u kojima i dalje živimo kao društvo i nikako da se otkačimo. Mislim da treba da imaju svoj svet, pa jednog dana ove starije generacije od mene i ja, valjda ćemo svi svojim putem da se predstavimo tamo gdje treba, pa će oni valjda tada da nešto doveze. Hvala, ja se izvinjam ako vas prekidam, samo pošto pokušao bi imamo još dva pitanja, dam priliku, ali možete nekako da sumirate, da. Dosta stvari je mnogo kratko. Da ne budem sad kao Olja Bećković, ono ne mogu. Hvala što ste me prekidili, pa ne znam da se stalo. Pitanje. Predstavit ćemo se svi jednog dana, to je bio zaključak. Predstavit ćemo se svi jednog dana i nakon toga volim zaista da više prostora mladima, da ne biljemo mi stari ono na stare grice znate, to nasveđujemo svi, to sam ja slušao od mojih, otac je slušao od mog dede, ja od svog oca, evo ja pokušavam sebe da suzbijem na svoje dete, da ne radim to isto, zaista da imam ljudi da treba da im kružimo dosta više i prostora i vremena i vere njih, i žuriju. Pa i sutra uveče na ulici, ukoliko oni ne dozvole, a ja bih zamolio vas kao javne ličnosti, prosto nije isto kad se skupimo mi i ova deca, da su neki kordoni, prosto ti kordoni ne radaju isto kada nasuprot imaju javne ličnosti i kada imaju, aj ne zove ove, nas indijance. Hvala na ovom subjerenju za ulicu.
I hvala na pozivu. Ja sam iskreno puno puta video ove javne ličnosti na ulicama, ali... ja se izvinjam sad, pošto smo imali još dva pitanja, ja bih dao pa da polako završavamo, tako da znam da puno vas ima želju da pita i da učestvuje, ali prosto da nekako ne znam, ako baš neko bude imao... Znači, jesi htela... obrazovni sistem odgovoran za stanje u kakvom se nalazi omladina i mislim da je pokrenuo jedno vrlo važno pitanje koje je nama nekako promaklo da se osvrnemo, a čini mi se da ovdje ima i pedagoga, ali pre svega da ne bi bila prozvana da se predstavim, Zorica Šaljić je nastavnik na katedri za školsku pedagogiju i mislim da opet se ne slažem baš u potpunosti sa Nikolom, da obrazovni sistem tu nema odgovornost, mislim da je velika odgovornost u obrazovnom sistemu i u tome na koji način nauči decu da razmišljaju svojom glavom, koliko zaista participiraju tokom svog školovanja u školskom životu, kakva je funkcija učeničkog parlamenta i koliko zaista mogu kroz učenički parlament da iznose svoje mišljenje, stavove i da uče da budu kritični prema svemu što ih okružuje, tako da mislim da je hvala iz ugla pedagoga, da. Jel neko želi da komentariše ili da pređemo na sledeće pitanje? Evo, izvolite. Komentar. Da li onda trebamo da dresiramo ljude? Da li onda trebamo kao Grčka, Belgija i slično da uvedemo zakon da mora da se glasa, da moramo sve i da praktično ljude još više suzimo ili je upravo Srbija kao takva što imamo svu slobodu da se izražavamo i tako dalje? Da li treba onda da uvodimo više zakona, više svega ili da ostane ovako? Šta teško pitanje za kraj. Da li ima neku želju? Pitanje je, pre svega, zakoni ovde uopšte nisu problem. Kada bi se zakoni poštovali, sve bi bilo dobro, tvrd zakon ali zakon, što kažu u Latini. Dakle, ovde je problem u nepoštovanju i to osnovnog zakona. Ako prvi čovek ove države ne poštuje osnovni prvi zakon, Ustav, i radi sve protiv Ustava, šta očekivati od svih drugih, od svih nas drugih, je li tako? Prema tome, to je to. Meni je utisak, apropo i ovoga što ste vi rekli, ja sam ponosan, ja sam večeras naučio nešto što nisam znao. Da sam pametan skoro kao Amerikanac. I to je veliki doprinos. Ništa više nije isto. Sad će se pojaviti umjesto Mičko Meke. Jelena, jesi htjela nešto da dobro? Ne, imaš gore ovu devojku koja se aha, nema imaš. Evo, poslednje pitanje, izvinite, evo da najavim, dakle moramo stvarno malo da završavamo, izvinjam se ako se osetite isfrustrirano, možete prići posle pa ako želite da nam nalupate neki šamar optimizma, dakle možete da postavite pitanje kad završimo tribinu, evo izvolite poslednje pitanje. Da, ja sam tada i kratka za kraj, zato što nije članska konca moje mišljenje i tad je glasio, pomenuli smo udržavanje, gde možemo da se udržimo studentski park. Evo, izvolite. Zove postoji dosta kanala, krovna organizacija Mladih Srbije kao prvo, imali smo čak kampanju, to sam spomenula na prethodnoj tribini, imali smo kampanju motivisanje građana da izađu na izbore, trajao je ceo mart, išao od vrata do vrata, na sto ide glas 2022. tako da možete zapratiti to, imali smo izborni štab Mladih koji je takođe bio aktuelan prilikom kada je trebalo RIK da iznese i da izbroji glasanje, tako da dosta ima kanala, samo te kanale treba što više mladih da posećuje. Tako da ja pozivam i svoje kolege i svoje vršnjake da zaprave prvenstveno krovnu organizaciju Mladih Srbije, a zatim i sve ostalo kao što su Napor, kao što je, mislim, ima dosta toga, tako da zaista ima kanala, samo je bitno da se aktiviramo, a to je apsolutno moguće i zaista ima način. Hvala, sjajno.
Evo, ja ću pokušati da zatvorim i da se osvrnem na ovo pitanje mentaliteta. Evo kako jedan prosječan Srbin razmišlja. Garant ste se vas dve dogovorile, jel da, da izreklamirate. Šalim se, hvala za pitanje. Ja bih vas ostavio, pošto je pitanje optimizma, ja često volim citiram moju babu, da izađete odavde s jednom porukom koju bi vam prenula moja baba. Dakle, moja baba je u 86. godini imala dijagnozu rak debelog creva, operisana je, jedva je preživjela, došla je kući, krenula se oporavlja, ja sam otišao da je obiđem i pitao sam je, jesi dobro, kako je? Ona gleda TV, puši i kaže, malo mi se tresu ruke. Ja počnem da se smijem kao vi, kažem, pa Boske sam je zvao, pa reko, znaš, normalno ti se tresu ruke, tresu se meni, imam 40 godina, ti imaš 86. Ona kaže, e, sine, ti si mnogo učio. Na tragu ovog humora i toga kako možete iz svake situacije, pa čak u 86. godini da pobedite rak debelog creva zajebavajući unuka, ja bih vas pustio da to isto radite vlastima kako god bile. Još jednom hvala svim gostima, zaista sjajnim svem. Hvala ti što si bio. Bravo.